ja prvo želim da vas informišem da su upravo poslanička grupa Srpske radikalne stranke i Demokratske stranke Srbije podnele predlog da se zakaže vanredna sednica Skupštine Srbije na kojoj će se raspravljati o aktuelnoj situaciji na Kosovu i Metohiji i o ugroženosti srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, a potpredsednik Srpske radikalne stranke Dragan Todorović ima lično obećanje Velimira Ilića, predsednika Nove Srbije, da će i oni podržati našu inicijativu, tako da ćemo onda ispuniti formalni uslov, imaćemo dovoljno potpisa i na taj način će vlasti morati da se izjasne o našoj inicijativi. Srpska radikalna stranka najoštrije osuđuje skandalozno ponašanje režima Borisa Tadića prema Srbima na Kosovu i Metohiji. Borisa Tadića treba da bude sramota što srpski narod naziva huliganima, što ih naziva ekstremistima, dok za šiptarske separatiste i teroriste iz takozvanih specijalnih snaga koji su započeli čitav incident i sve sukobe 26. jula upotrebljava potpuno neutralne ili pozitivne termine. Dakle, takvo ponašanje režima Borisa Tadića je neprihvatljivo i mi zahtevamo da se ispitaju navodi koji su objavljeni u pojedinim medijima da su o akciji, to jest o napadu šiptarskih terorista na sever Kosova i Metohije, bile informisane i vlade Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, Italije, Francuske, Nemačke, takođe NATO, kao i kabinet Borisa Tadića, to jest Boris Tadić. Dakle, u međunarodnim odnosima sve je jasno. Ukoliko neko nastupa, ukoliko jedna strana nastupa popustljivo, ukoliko je spremna stalno da ustupa nešto, da predaje nešto, onda će naravno druga strana iznositi maksimalne ciljeve. I to se upravo ovde desilo. Pristajući na lične dokumente, na lične karte koje izdaje Priština, režim Borisa Tadića ne samo da je ušao u faktičko priznanje Kosova i Metohije, već učestvuje u zločinu protiv čovečnosti. Kako učestvuje? U tim dokumentima srpska prezimena se menjaju. Izbacuje se ić i uvodi se slovo i. Dakle, ona se preformulišu da budu kosovarska, šiptarska, kako god hoćete. Kao državljanstvo se stavlja Kosovar. Dakle, više Srbi nisu državljani Srbije, oni su sada Kosovari. To je nasilno menjanje etničke slike. To je nasilno podržavanje jedne grupe na štete druge grupe. A to je upravo zločin protiv čovečnosti. Dakle, prosto je neverovatno da vlada Republike Srbije učestvuje u takvim aktivnostima. Dakle, vlada Republike Srbije mora da prestane, pre svega Boris Tadić, da obmanjuje je srpsku javnost, da obmanjuje građane Republike Srbije, da poštuje Ustav, zakon i rezoluciju 1244. Vlada Republike Srbije mora da insistira da se sprovede rezolucija 1244 do kraja. Kao što znate, po rezoluciji 1244, srpska vojska i policija u određenom broju moraju da budu prisutni na teritoriji Kosova i Metohije. I to je upravo mesto na koje mora da insistira vlada Republike Srbije.